U četvrtak je rad sa strankama. Kod mene nema ni po babu, ni po stričevima. Tvoj sin. Oliver Sakač. Pa... Vrh. Ponovo. Oliver Sakač. Dobro, ajmo, izgurat ćemo. Ajde, tu smo. Došao si! Nakon toliko godina! Sad si došao, jel? Nisi mogo kada bi... Kako, uf, ne te gledam, gledat ću pored. Izvini, ajde, tu smo. Dobri smo. Sad si našao da dođeš, jel? Što niš našao slučajno kad si bio mala beba? Što me nisi nazvao? Nemoj se smijat. Izvini, pile. Dvojnik se... Preći ćemo ga. Dvojnik se sačeka. Dva debila. Ne vredi. Stani. Ajde. Ponovo. Time out, tri, mali. Ajde. No. Ajde. Tri, četiri, sad. Ček, mora prvo akcija i tako. Kad ja kažem! Izbršću vas nože. Pa je... Nije isto gledati na TV, evo ja bolest u glavu. A evo, trudim se. Pogledajte ga, nema veze sa mnom, ko zna koga je pravio? Čika, Đorđi, nemojte tako! Strašno! Užas, govno! Govno je trago. Jel' tako oni zamišljate? Ajde, nemoj se... Ajde! Može. Olivere! Ja sam ti ota! Ovo je najkretenski epizode ikada. A putem da ti malo zapadne. A mi je fada. Bila je pripremio pištolj. Ajde, s ove ti je strane maće, veda tvoga maćoga. Vedaj ga, vedaj peknice. Mačoga! Čekaj, ne mrdaj se. Ajde, tu smo. Ajde! Tata! Šta je? Nisi se setio ranije da se javiš. Pono? Tata! Ja sam došao ovdje. Ja to uopšte ne gledam. Ajde. Znači uopšte te mati. Ja gledam, vrati, znači... Vrh, evo ovo gledam. Vrh. Čekaj, Pile, mogu ja? Ajde. Ne treba od njega. Ne, lakše. Treba njemu. Samo šlagvort. Vidi, neki daš šlagvort, ali krećemo tebe. Ajde. Čika, Đorđe, nemojte tako pričati. Vidi, govna. Idemo dalje. Ponovo. Pa ka, znaš koja je ova bolest kad se gleda ovako? Nije TV, ajde, šta sad? Ajde. Radit ćemo, sekund, dva, pet, deset, ajde. Ajde, tuš mi koji. Ajde, sad bio moje poklone što sam ti slao. Izvinjam se. Ponovo, ajde, izvinjam se. Neću ga gledati više, nikad. Znači, matori, ciljam u dugmat. Ajde. Ajde, slobodno. A kaži mi, jesi dobio moje poklone što sam ti slao? Ne. Ja tebe ne gledam, nemoj me gledati. Nijek do cilje gore. Izaću, može. Ajde. Ne, najgore su ove koje treba sporo da se i tiho. Da. Pa to je užas. Ne mogu, sačekaj.
Izvinjam se. Au, je... Dunjić i švedski, to je najgore. To je najgore. Pozvao sam ti robota. Katastrofa. Nema veze, smo sad crveni, plakali smo ovo. Ajde, idemo, ajde. Ajde. Ajmo. Dobra. Ajde. Nem tu dam. A, mama, kako ti je? Katica. Strašno, izvini. Ne, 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 Bobuljić. Ej, ajde ovaj, držite se nekta, ajde, ajde. A pa trudim se da ga osveži, da nešto napravim. Svašta. Ajde, uzmi slobodno, posluži se. Domaći su, ne brini ništa. Pa jesi dobio moje poklone što sam ti slao, baš puno? Nisam, tata. Kako? Evo me. Ajde, joj! Ja sam bio bon vivan na svog dedu. Imao kosu do dupeta. Bio hipoš. Sitar svirao go u glavnoj ulici. Išao bos. Ajde, ajde. Ajde. Dobro? Tu sam.